Strašno, zadrugarka Zorica Marković je u toku dana imala žestoku svađu sa Vladimirom Tomovićem. Inače, pevačica je u zadrugu ušla potkovana informacijama, pa se mnogi mogu plašiti njenih izjava. Vladimir Tomović se nije obazirao, pa je tako sa njom ušao u sukob, zato je Zorica odlučila da mu se osveti. Ona je u razgovoru sa Lepim Mićem i Marijom Kulić otkrila nešto što će izazvati pravu buru u zadruzi. On se na mene nakači još od svađe sa Stanijom, a sad ne može da podnese da mu se neko suprotstavlja. Ja ću mu sve ovo reći za stolom, ja znam ko je mene J, ali njega celo leto jedan stranac, čije ime ne mogu da spomenem, pošto je u Srbiji još uvek, rekla je Zorica.